Dobro večer. Ljubavi, kako te samo voleh ja. Kako te samo ljubih od usana do stopala. Mladosti, luda glavo, puna radosti, puna bola koji razara dušu i ubija svaku kap nade da će naše bolje sutra doći. Da ćeš se vratiti. Ući na vrata naše kuće i reći da si došao da ostaneš. Da me nećeš prodati za neku koju pokupiš u baru. Da ćeš me ceniti. Nek ispije svaku kap do kraja. Ne žalim. Ne žalim što sam ti se predala onog maja. Dala ti telo, dušu, misao. Udisala vazduh koji si disao. Znam. Zaplakaću ponovo. Ti si putnik. To namerno radi se. I svakom srcu pomalo sam umom previše. Ipak, praštam ti. Praštam ti, znam da si me voleo. Znam i da si me preboleo. Ali, ne znam zašto me dozivaš kada te pijenog odvode kući. Nemoj me tražiti. Ja nikada neću doći. Neću moći. Kada me pitaju zašto sam sama, ćutim. Znaju oni dobro da te još uvek slutim. Znaš, postoji snovi za nas koji su mnogo jači od naših nesrećnih sudbina i od tog tvog Don Juan duha. Čujem te, pusti, ne zovi. Ja? Biću kao i uvek dama, nasmejana, sama. Čekati da se naši pogledi ponovo sretnu na peronu nesuđenih ljubavi, a ti onako lep, širokog osmeha, da mi priđeš i da me zagrliš i da me vrtiš, vrtiš, vrtiš i da nas taj vrtlog odnese u neku drugu dimenziju. Žem da sačuvaj. Nema kajanja. Ja te volim baš tako kakav jesi. Samo te molim, ostani uvek na istoj adresi. Da te lakše mogu naći ukoliko poželim da vidim kako jedno od nas dvoje živi svojim snom. Pa te ugledam sa decom i ženom, Dimitrijem i Magdalenom. Sećaš li se tih imena? Ja ih pamtim. Brate.